Gde ste mi, familijo moje, dobro došlo još jedan video, te ja reagujem i ocenjujem vaše setupove. A vi, ako želite da pošaljete vaš setup, to možete da uradite putem linka u deskripciji, imate Discord link i tamo imate poseban chat, vaši setupi na samom serveru, jel? I naravno, ostavite obavezno like i subscribe-ite se na kanal za još ocenjivanja setupa. Ajmo i da vidimo ko ima najbolji setup. Prvi setup za danas je od Hypera, koji ima poprilično zanimljiv setup sa ovim ovdje figuricama, ne znam tačno odakle je ovo. Ovo mi izgleda kao Murloc iz World of Warcrafta. Ovdje imamo od Red Dragona nešto, neki switchevi mehanički, ne znam šta je to. Nema baš nešto puno mesta, pogotovo za miš ovdje, dosta mu je skučen setup. Pretpostavljam da nema mnogo mesta. Ovdje imamo, rekao bi da je možda neke magije nešto, tako nešto. Da vidimo dalje, ovo si mogu malo bolje da odradiš. Ovako mi je nekako, mislim svakako bolje nego da ti onako na podu, ali možda je bolje da uzmeš ono da ti ovdje drži sa onim kukama sam produžni to nego ovako da ti visi. O, imamo tu i TV-ić sa plejkom i vrlo zanimljivo šta si stavio na plejku. Od Lega nešto. Imamo i tu par Lego Mac kamion. Dobro, mislim pristojno izgleda, ne mogu reći da je loše, ali ne mogu ni reći da je nešto wow, iskren da ti budem. Vidim da imaš pre-build HP Omen PC, to nije mnogo pametna kupovina, ali da mogu si za te pare mnogo bolje prođeš. Ako je ovo pre-build od HP Omena, jel tu su se ugradili havarija. Sve u svemu, solidan setupić, neka sedmica. Sljedeći setup je od Rode i ne znam što je, ovo su vjerojatno njegove privatne slike pa je zamutio. Jako lepo ovo izgleda, brate, mnogo lepo izgleda. Verujem da je ovaj tepih katastrofa za čišćenje. Ajde vidimo iz drugih uglova kako izgleda. Mnogo cool izgleda, iskreno. Ovdje vidimo i dva volana, rekao bi da je ovo onaj za farming. Jeste, evo vidimo ovdje i kutiju, zato imamo random formulu koja visi od ozgo. Very nice. Jedino ovaj sto bi, brate, promenio, iskreno sve ostalo izgleda bomba, ali ovaj sto je kriminalan, baš kriminalan. Imamo tu još jedan monitor, poprilično zanimljiv setup, nikad nisam vidio ovakav setup. Znači da ovdje jedan monitor, ovdje TV i ovdje glavni, mislim, baš čudna priča. Imamo i ovo kućište, brate, kućište ima ekran svoj, what the hell, Aco ima ovako kućište isto. Mislim da je to neko Lian Li ili nešto tako. Ne znam šta bi rekao za ovaj setup. Cable management je ok, urađen, ne vide se kablovi, pretpostavljam da je većina toga iza ove daske, ali vidim da si se potrudio i tu si malo izbušio da prođe tu neki kabel. Ovdje si stavio i subwoofer, zanimljivo si ga, brate, ovdje ukačio, iskreno. Mislim, sve u svemu jako lepo to izgleda. Ne znam samo koliko je pametno, brate, da držiš igračkicu ovdje na grafičkoj. Preporučio bi ti da to staviš negdje drugde. Vidim da imaš i tu ove ventilatore, ali ne bi ja baš stavljao na grafičku pošto se to dosta greje, a ovo je vjerojatno od plastike i može i da se istopi i boga piti šta, tako da ne bi to baš radio. Ali sve u svemu sviđa mi se jako ovaj setupić i cijela soba je jako cozy. Ovome ću dam jednu 9. Joj, šta je ovo, brate moj? Imamo jedan kabel ovdje, jedan vamo, jedan tamo. Od TV-a pretpostavljam. Ovo je Mogli džungla, brate, za Tarzana. Gle, ovo lijane, brate, posuda. Ovo mi je katastrofa, brate. I ova zelena, kričavo zelena boja mi je isto kriminalna. No offense, bro. Ovako setup je jednostavan, nema tu šta. Ono, najsimple setup ikad. Sviđa mi se jako ovaj veštački bonsai ili šta god da je ovo. I ovaj nož neki čudni. Šta znam, ne mogu da ti dam neku veliku ocenu što vise ovi kavove posuda i ova boja mi je baš onako kriminalna. Tako da nek bude neka šestica, bato. Šećerko ili kako se izveš. Evo setup od Nikole koji ima PlayStation 4 setup koliko ja vidim. Ona klasikica, brate, ne vidi se ništa, ali hvala ti što si poslao tvoj setup. I evo setupa i od Čika Zole koji ima vrlo zanimljiv desktop. Ovo je, šta je ovo? Iz farminga bi rekao, ali vrlo zanimljiva slika. Cozy izgleda ovako ispred ovog prozora. Setup malo mutne slike, ali koliko mogu da vidim clean je setup, nema nešto kablova ovako van. Prosjećam da je sve iza ovog ovdje čuda. Sve u svemu jako jednostavan i fin setup. Nek bude neka osmica. Evo setupa i od Enisa koji je onako baš skučen setup u potkrovlju koliko bi ja rekao. Znači baš je ono, brother.
Ovdje ima tepih prašine, bato moj. Uzmi očisti ovaj jadni kompjuter, gledaj ovaj CPU se guši ovdje burazeru. Daj, uzmi to očisti bre, šta mi ovo šalješ bre. Mene je bilo sramota bre, iako je i moj poprilično prlja, moram da ga izduvam. Ali ovako je clean, brate, setup, ali moram da ti smanjim ocenu zbog ove slike. Bolje da ovo nisi poslao, brate. Ali bez prnje jako clean setup ovako izgleda. Možda bi jedino promenio da mi ovo ne svijetli ovako kao duga nego belo, pošto ti je taj cijeli stil. Lepa mi je i ova podloga za miš, fino to sve izgleda. Bilo bi dobro da si posluš par slika da vidimo dole šta se dešava, ali ajde nek bude neka osmica. Ovo je zanimljiv setup od Vuka IMT-a 5500. Evo ima i kolu gdje piše Vuk i ovdje piše Vuk. Da vidimo da li još negdje piše Vuk. Imamo 50 dinara, respekt. Nema, ne piše nigdje više Vuk. Unlucky. Imamo ovdje IMT 5500. I najjaču igricu ikada, Neighbors from Hell, gdje piše samo game. O, crack na max. Uglavnom, ViewSonic monitor nisam vidio nikad u životu. Znači, bukvalno nikad. Imamo zvučnik koji gledam iz nekog razloga u zid i ovo isto gleda tamo. Zašto? Ok, imam neki spartanski miš i tastaturu. Brat, meni je ovaj setup do jaja. Ovdje je brat stavio sve što postoji. Znači imamo random disk, telefon, kesa ona za poklone, kompjuter otvoren, naravno zašto se pregrejava, sluške na kompu, klasika, 58 kablova. Ovog brata boliju, bitno da njemu piše Vuk ovdje na koli i izbole njega. Ma da, nemamo ni grafičku, integrisana grafička Intel. Baš te briga, bitno je da ti uživaš i da možda da pikaš farming. 10 od 10. Ovaj je zajebo i Vuka, brate. Petre, brat moj, gledaj šta on meni slika. Respekt. Brat, šta je ovo? Koji klinac? S čime je on ovo? Šta je ovo? S čime si ti ovo zategao, brat? What the f je ovo? Kako je ovo klap na burazeru? Šta je ovo? Neki on meni ovo sliko. Pa brate, što nisi sliko ovako setup? Kakve su ovo slike, ljubite, brat? Ne razumem. Zašto nisi sliko da vidimo gore setup? Ok, sliko si dole da vidimo ovu katastrofu, ali zašto nisi sliko gore lepo? Ovako izgleda jako clean, samo malo kabluje da središ, brate moj. Taj bre pošaljen lepo slike, bre, Petre. Sunce ti kalajsano. Petre, jebi vetre. A ovo je zanimljiv setup u potkrovlju, ali bukvalno ono old school potkrovlje. Od Kristijana je ovaj setup. Ok, da vidimo šta je ovo, bajo moj. Imamo jedan video. Imamo dva setupa, a ne. Ok, imamo... Šta sam ja sad upravo pogledao? Imamo PlayStation 4 ovdje sa Lazy Bagom. Imamo ovdje PC, imamo ovdje bench i WC šolju. Koje ovo u životu nisam vidio, brate. Šta je ovo, bre? Brat je opremljen na max. Respekt. Respekt za ovog, brat. Komp samo što ne umre od prašinčine. PlayStation također. Ima dva kompjutera. Ma ne, ovaj ga živi, brate. Ovaj ga živi na max. Pije se prolom voda i knjaz Miloš Breskva. Ma, respekt. Evra, mislim da bi svi dali da imaju ovakav burazeru man cave u potkrovlju ili podrumu. Jedino, brate, da staviš neki gips, brate, nešto i da ofarbaš, da ne budu baš ove cijele ružne, odradiš neki pod, može ili noleum ako nemaš mnogo keša, brate, jel ovo baš izgleda katastrofa, iskr. To vjerojatno i ti sam znaš, ali ovo mi je najjače nešto. 10 od 10. Apsolutno. Još da je u funkciji ova veštice šolja, pa malo pikaš, brate, kompić, odradiš koji bench, ovo ono i odmah izvršiš posao. Sljedeći setup je od Klarića koji je iskoristio printer kao stand za monitor. GG, brate, iskreno. Ovdje imamo neki, pretpostavljam 32 inča TV. Nije baš pametno da koristi TV-ove kao glavne monitore, ali dobro. Imamo tu PC sam, ono, klasika setup, imamo tablet neki ovdje, pretpostavljam ili nešto da je. Ok, ovdje vidimo i donji deo setupa, vidimo jedan kabel se ovdje njiše i random 6-pack sunflower oil. I Badel Pelinkovac. A vi ste ljudi meni najjači. Najjaču publiku imam 1/1, brate. Klariću, neka osmica.
Zatim imamo laptop setup od Kleme. Jako cool meni ovo izgledaju ovi laptop setupi. Lepo si ovo sve sredio. Ne znam da li imaš još neku sliku. Loše su slike jako, brate. Pošalji još slika pa da ti lepo ovo ocenimo. Ovako izgleda cool setup. Samo pošalji malo bolje slike. Imamo setup od Mustafe koji poređuje od igrice phone od Sony 3. Šta je ovo? Najbolji golman. Opa, Mustafa golman. Da, PlayStation 3 setup. No shit, bro. No shit, još je sredio kablove. 10 od 10, brate. Clean setup. Ništa spec. Jedno da skloniš malo ove kabliće. Ajde, bude 9, ne mogu ovako kablovi da ti stoje, brat moj. Ali ovo me vraća u neka stara vremena, brat. Pogledaš, PlayStation 3 je izašao fazom 2007, 2006, tako nešto. Havarija. Onda imamo jednog zvezdaša. Alex se zove. Imamo Playku koliko ja vidim. Da, gdje si nabavio ovo? Baš dobro izgleda. Mislim, nisam navijač nijednog fudbalskog kluba, ali ovo baš moćno izgleda. Iskreno. Baš je cool. Sam setup je ono standard. Stavio bi samo da bude roza ovako podloga ko što ti ovo sve ostalo, ne znam zašto je crvena. Nikako se ne uklapa. Možeš malo bolje ove kablove da središ, bukvalno imaš 3, da kablo je obavezno sredi, ovako je clean setup, nek bude 8. Ovdje imamo setup od Luke. Ja ovo imam u mojoj staroj sobi isto, samo što piše logično moje ime Matej. Isto, bukvalno isto ovo imam. Imamo laptop setup. Jel ti ovaj laptop ovdje prebacio sliku? Pretpostavljam da, zato što je isto. Da, slika. Šta znam, brate, ovako je clean. Ovdje je već havarija, da. Ovdje dole već havarija. Iskreno, možeš to dosta bolje da središ. Možeš da staviš sve u jedan beli rukav. Izgledat će ti daleko lepše. A možeš i da sakriješ većinu kablova da ti bude vamo gdje su ti knjige i ovo sve ostalo, tako da imaš tu dosta još potencijala i za sada bude 7. Majki šalje svoj setup i pita da li imam rješenje za kablove. Ajmo da vidimo. Znači, imamo logično 2 kabla koji to moraju da budu. Imamo kabel od mikrofona, koliko vidim. A ne znam, brate, šta baš ti ovdje možeš više da napraviš. To je to, te, bro moj. I brat je stavio Kik. Respekt. Zapratite me na Kiku ako već niste. Tamo streamujemo. Pa nešto mi je eventualno jedino mogu da uradiš je da pomeriš postolje za mikrofon i to sve na ovu ovdje stranu. Ali nemaš nešto mnogo mesta, jer je jako mali sto, tako da nemaš ti ovdje ništa tu mnogo popraviti. Jedino što bi trebao da menjaš jeste ova stolica, brate, videla je bolje dane, pretpostavljam. Ali ovako je solidan setupić, brate, neka 8. Ovdje imamo setup od brata Senseja sa posla. Evo, imali smo setup u potkrovlju, imali smo setup u traktoru, sad imamo setup u garaži. Šta je sljedeće? Setup u kombajnu, porez, ono, WTF. I ovdje imamo setup od Marka S. Prilično jednostavan setup, videli smo dosta sličnih ovih dana. Kanta mora da ide odavde, buraz. Gde ćeš stavljaš kantu, brate, na sto? Still lud. Kaka kanta na sto, brate? Nikako. Miš, bruda, šta je ovo, bre? Kako ti igraš igrice, brate moji? Pa ja bi izudarao kompjuter totalno, brate. Šta? Ne znam šta bi rekao. Skloni kantu, za miš ne znam kako imaš mesta, vidimo ovdje havariju, nek bude neka 7. Evo ga setup novi od Tolja. Šta je ovo, brate, pločice, pa brat, je li ovo setup iz WC-a? Ili kuhinja možda? Što bi, brate, stavio pločice iza, šta je ovo, bre? Sam setup izgleda jako lepo. Imamo vrlo zanimljivu tastaturu ovdje, veliku podlogu, ima se dosta mesta za sam miš. Žvakaće naravno moraju da budu tu. Jako fino ovo izgleda, imamo dole subwoofer, kablovi su fino sređeni, jako su fino sređeni, ovo je respekt. I ovdje mu stoji kompjuter. Ne znam koliko je pametno da ti ovdje stoji, nema ti baš nešto mnogo vazduha i nema odakle da uzima vazduh da se hladi. Ne bi ga tu baš stavio, znam da ti je zeznuto jer ovdje nemaš mesta, ali preporučio bi da ga možda staviš ovdje, da mu napraviš onu platformu da ne bude na podu, jer ovdje mnogo se guši. Evo imamo tu i specifikacije, vrlo respektabilan kompjuter. Nek ovo bude 9-kica, bajo moj, svaka čast za cable management. Možda i bolje, ali vrlo dobro si sredio. I posljednji setup za danas je od Davora FR, koji ima brutalan setup, bar po ovoj slici. Jako psihodelični desktopovi, ok. Sviđaju mi se ovi desktopovi, iskreno, ovaj baš cool izgleda, baš je vajpčina. Ali tebra moj, kad se upali svetlo, tu je ono dosta kriminalno. Mislim, i nije i jeste u isto vrijeme.
jako mali sto, ali opet imaš mesta za sve, što je GG. Da imaš šta još tu imamo, imamo ogroman printer, ovdje imamo 2 kompjutera, ovdje pretpostavljam da je od tog burazera setup, ili od ukućana. Okej, komp nije poželjno da ti stoji baš na podu. Cable management si fino sredio, vidi se samo jedan kabel što je skroz okej. Ali nekako mi je haotično sve, brate, nemam pojma. Ne znam. Prvo, uradi ko tvoj burazer, znači podigni kompjuter, nemoj da ti bude na podu. To ti je katastrofa za kompjuter, ima svu prašinu s poda da ti ulači. A ovako je okej setupić. Nek bude 8,5, mojte pipu. I to će biti to za danas. Vi ako hoćete da pošaljete vaš setup, imate, ali naravno, link u deskripciji. Zviznite like, zviznite subscribe, kao što vidite iza mene isto havarija, pošto renoviramo dnevnu koje se ja nalazim. Biće uskoro totalno drugačija pozadina, tako da stay tuned. I vidimo se u sljedećem klipu ili live-u. Ajde, pozdrav!